Se čuje duplo? Ja čujete? Ja se čuje duplo? Ne, sad se dojačuje, okej. Znaš kao, nije moj fazon, nemam pojma. Šalim se, volim najviše džipove i, ne znam, ljudi, onda sam razmišljao da se vratim na Mercedesa, da uzmem nekog GT Mercedes. I auto, kakve je ovo par sati do auta. Da skipujem malo. Dok sam možda, to je ta BMW, što ste tu i dalje uz mene. A sada vam, ljudi, predstavljam moj novi auto, a to je BMW M4 2023. godište Competition. Ne znam ni ja šta, ali evo ga, ljudi. Competition. Tu je M4. Bolestan auto, iskreno. Bolestan auto, havarije. Idemo, bre. Prvi put BMW. Respekt, iskreno. Ne znam, sad ćete da vidite sve. Ko je ovo peso pozdjeni? Ljudi, znači, kad smo s polja auta, ovi prednji grilovi, čuo sam, brate, da se mnogima ne sviđaju, ali Meni su dojadno ovi grilovi. Su baš brutalni. Znači, ja slušam sebe, ne slušam druge. I stvarno mi je on nekako baš brutalno leglo. Inače, vidite tamo... Baš dobar auto, iskreno. GG, znači morala je fora GG na kraju. Veliki pozdrav za Atlas. Hvala im puno što su mi doterali ovu mašinu. Znači, Atlas pomoć. Bolestan auto. Ovo ima 500 konja, 600. Zapratite mene, jebi ga svi mi SFVS. Sad kidaju klipu i sad ćemo sve aktivno. Znači, ljudi moji, šta nam kažem? Ajmo da vidimo ove zebancije. Znači, gledaj, ovo je u plavo, brate. Jebote, ovdje je možda, ne znam šta nam kaže, majke mi moje. Ovo auto košta 100 nešto hiljada. Ovaj karbon, kako je lepo čučno, znači na njega se naslonimo, šalim se. Ovdje imamo sa strane, piše M4 Competition, felne, brutalne. Iako možda ćemo menjati, ali ne znam, meni ovo su top. Gume koje su beše 19, čini mi se, Michelinove. Ne znam, ljudi, znači, bukvalno juče sam preuzeo auto i odmah sam odlučio da snimim klip kako me ne bi ovi spoteri snimili od deca. Timi, to uvivaj. Ne može, mora odmah da izbaci klip, zato ne znam ni puno u autu. Znači, ova prednja strana je brutalna, naravno, bit će vjerojatno hejt, a si mi uzeo si takav auto, a da nema 5 vrata. To je 4, ali 5. Ma koga boli kurac da ima 5 vrata, auto je gasi. Nema veze, ovo je sportsko. Tako da imamo 2 vrata, evo da vidite. Vidi sedišta kako su dobra, brate. Bangerica, sad ćemo da prođemo naravno i unutra. Ovo je najnoviji BMW, tipa 2023. četvrta. Ali, ono također, inače i ovdje ja mislim imamo, da, karbon i ovdje. I meni najlepša stvar, iza kako izgleda BMW. Znači, gledajte ovo, mogu da stavim šaku, brate, gledaj ovo. Znači, ne, duže prati ono, asumirite mi, ne bi ga... Koliko ima konja ovo? Hvala vam još jednom. 2023. to. Srca što pratite klipove, što... Ovi ljudi, baš koji vole BMW će reći, pa si ti normalno uzeti BMW da nije zadnja vuča. Jebi ga, nema veze. To je BMW će reći, to 4. Što je dobro, jer znaju to, da nisam ni rekao, 520 konja čini mi se ima. 520 konja. 4x4, što je dobro. 4x4, jer zadnja vuča ne prašta. Znam, ovi ljudi, baš koji vole BMW će reći, pa si ti normalno uzeti BMW da nije zadnja vuča. Jebi ga. Ma bre, 4x4 gaz, bre, bolte kurice. Nema veze. To sam ja. Ja sam teo to tako, dobro on povlači ovako. Tako da, a naravno imamo i opciju da uključimo da bude samo zadnja praštanja. Ne znam. Bomba, ono, lodilo. Šta pričam? Brate, znači trema me vata, ljudi, stvarno sam presrećan, idemo u auto. Znam da će dosta ljudi komentarisati, Simi, šta ako je to sportsko, bolje ti onaj manj. Svi dobro kakav naravno 4 preko, da budu za... Ne znam puno te, imamo na primjer sad da kliknemo ovaj sport klima, znači kako vidimo ovaj kakav je premijer. To, kadicu, brate, pogledajte ovo koliko je čuvamo, čekaj da idemo kad zatvorimo kako izgleda, pogledajte. Baš dobar auto, ljudi, ne znam, volan isto, nije presečen, okej, nije presečen, ali stvarno je brutalan, ima mnogo nekih opcija. Isto je bila ona M3 koju sam ja gledao kod Koraće. Dobra zverka, nema šta, da. Kogod ja negotivio Simija, bolestan auto. Uzeo stvarno auto, respekt, iskreno. A ovo isto 2023. bilo na BMW M3 iznutra. Samo je s polja ta BMW M3 bila po meni duplo bolje od ove. Ovaj gligavac, brutalan. Prozivao pre BMW, ko? Imamo greč, ovaj glu. Ma brate, najnovije i Audi, najnoviji Mercedes i BMW i Alfa neka najnovija, ono su bolesni automobili. Imamo greč. Koliko je taj BMW što si ti gledao? 120.000. Plana, imamo svašta nešto što ne bi sad puno da otkrijem i pokazujem jer to ćemo u nekim drugim klipovima. Idemo ljudi da zaturiramo malo. Dobro se čuje stvarno.
Ma jaba, sad ne znam koliko čujete jer snimam sa svojim mikrofonom, ali ovo je... Ma jo, brati. Ljudi, znači, kao što sam rekao u nekim drugim klipovima ću vam baš pokazati sve oko auto i sve kad budemo snimali 24 sata u autu, ali recimo da vidimo gepek kakav je, da li ima mesta. Pa realno okej. Ima mesta, bo ti nije ni mali Realno auto. okej. Jako je sportski, nije mali. Ne možemo da poredimo Q8 i Q8, znaš kao, ali dobro je, znači, evo ga, na ovako ide, to je to. Ništa ljudi u suštini, aj ček da vidim kako je iza, kako se sedi, znaš, ipak nema toliko mesta iza, tako da, gledajte šta mi se jako sviđa. Znači, kad kliknemo ovaj gligavac, Polo bolji. to je kad ga povučemo, gledaj sad ovo, on sam sedište pomera i ja sad Jel to ono sa žutim farima? Da, Neco, ona treba plava njega da M3. čekam i Najbolesniji onda ja ulazim. auto. Ajde vidimo, da li Taj ispod auto, ima mesta ono, iza. perverzija Opa. na svima je to bile. Pa, brate, čekaj, kakvi su kese gluposti. Pa, realno, čekaj da spustimo. Okej, iskreno okej. Jeste da i nema toliko puno mesta, ali dobro Pa dobro, Simi baš i nije merodovan zato što ima 1,60 m. je. Ovi gligavci, da li ima ono za čašu i to? Dobro, ajde sad sad će se ovih da me hejtuju, djevići, će ga prođe. Vidimo, ali ako nema to. Ima, Nubo mora ima da ima dobru ljudi. trojku, da, Nubo ima bolesno Evo auto. ti gledamo, ovdje stavim glavu, spavam. Šta je ovo? Dobro, tu ima svega ljudi, to ćemo neki Baš dobar klipima, auto, ljubi vas, baš brat. dobar auto. Idemo sad da testiramo auto moj. I nemamo, idemo. Ti reci slobodno kao da ga... Znači... Shifterice, opet sam ti rekao. A se čuje jebote. Boleština od auto. Jujujujujuju. Dobro, ne znam koliko mu sekundi treba, ja mislim... Konačno da je Simi uzeo da je malo izmontirao klip i da mu klip ne traje 57 sati kao da gledamo ono progon ceo Gospodara prstenova, nego mu klip traje 13 minuta. Snimio sa par kamera, dobrim kvalitetom, stavio mikrofon, bomba, Oko 3 sekunde bomba. treba, ali ovo ljudi nerealno, majke moje. Malo si plašim, prvi put vozim sportski auto Gdje si mnogo kasnim, Nebravik je tako evo da 20 razumete minuta. sve. Slobo mi sirena. Što je jebote? Požbirne. Se vozio sa Nugom. Ljudi! Mislim da je Čoda vozio Nogatov auto kad su bili jedan put u Zagrebu, ja sam bio s Čodom u kolima, ali nije me Nogato vozio, ali se vozio mislim u njegovom autu. Idemo još. Čekaj, znamo da si prijavio za Porsche giveaway, šta će ti novi auto? Ko radi Porsche giveaway? Daj stvarno se prijavim. Jednom da Vidi se potrudio za klip, to ti kažem, respekt buraz. palimo gume. Ma ja. Hvala Bogu da se jednom potrudio. I za Će opet biti da nemamo bude liku, danas, dobro neće, sve. ali se danas video sa Guhom, I igrat ćemo nešto. 4. Lux, a onda je Panamera onu 2010-11. Iskreno, kamerman, respekt. Mora pod ovom brzinom burazi da snima, ona se Sad smo fokusira. ga baš dobro raspalili. Ljudi, ljubim vas brat. Dobar auto, havarija. Koliko je ovaj auto? Koliko košta? 100.000 sigurno. I ljudi moji, znači evo da vam snimimo kako izgleda noću vožnja, to jest kako je ambijentalno svetlo i sve. Tako da sad mene nećete vidjeti, nije ni bitno. Znači stavili smo neku pink boju i brate, ovo stvarno je brutalno, majke mi. Znači nije, vidite, kod Mercedesa kad sam imao sviđalo mi se ono baš ono sija do jaja. Ovo je onako fino, lagano će da vidimo. Da, stoji nešto, evo ga. Imamo žutu, zelen, ajde imamo 100, stoji 100, 110, 115 Znači hiljada. imamo ovdje tu liniju dole, tamo. Dosta, brate, baš tatlane. dosta. Ali, po meni za te pare, da je dodao još malo, a jebi ga sad ta Koraćeva se prodala ta plava, ali da je dodao još 5.000 i da uzme onu Koraćevu plavu i ovo bi najjači auto. Brate, stvarno, auto je bolestan i noću i ne znam šta da vam kažem, ljudi, stvarno sam u... Znaš koliko je Simi hejtao svakog svog kamermana, haha, mora lepo da snima. Ne znam, ne gledam u klipove, tako da ne pojma. Miloš Perišić, hvala na subu, ljubite brate. Euforiji, ajde ću. Tako da, ništa, idemo sad još ovdje jednom da ga raspalimo i to je to. Čekaj, evo da vidite možda i mene, možda neko hoće da vidi mene, ajde vidit ćemo. Šterica. I baš da ćemo... Ne sam ljudi. Ljudi, ja mislim da je to što se tiče ovoga videa, nadam se da ste uživali. Ima i karbonske maloj lepe ove retrovizore, baš dobar auto. recenziji auta. Hoću samo da vam kažem, hvala vam od srca na nevjerojatnoj podršci ovih godina. Hvala vam puno, eto, isplatio se trud, a bit će ih još, verujte mi. Želim također da najavim... Šta Guh live? Ništa mi nije jasno.
Šta je bro ovo? Gle, klik.